Brnabić, nekadašnjom ministarkom energetike i potpredsjednicom vlade Srbije. Hvala vam, Zorana, što ste u našem uranku. Dobro jutro. Postoji li nešto što bi se moglo nazvati danom D u ovim geopolitičkim okolnostima? Tako ste ovo najavili da bismo mislili otprilike sutra će biti dana, traju pregovori, razgovara se, gde naravno nema nikakva bojazan, ne postoji sa srpske strane. Srpska strana je svesna šta treba da radi, ona je neke svoje dogovore napravila sa potencijalnim budućim vlasnikom MOL-om. Dakle, sve vreme od samog početka težište je uvek na ruskoj strani. Ja sam stalno o tome pričala, tako da i uvek sam bila malo skeptična da ruska strana prosto nije zainteresovana da proda, što sve ima svoje razloge. Dakle, ne samo zato što je vlasnica, nego zbog toga što ima svoj politički interes ovde i što prosto toga neće da se odrekne. Ne da neće da se odrekne novca, ni uopšte stvar u novcu, nego o uticaju koji Rusija ima preko naftne industrije Srbije. To što Ruska federacija zastupa svoj interes je legitimno. Nekih nikada nema, postoje samo isključivo interesi. Ali u nekom trenutku, dakle, smo i mi postupili i emotivno i korektno kada nismo uspostavili sankcije Ruskoj federaciji. Očekivalo se, dakle, posle svih onih najava, imali smo najavu ministra spoljnih poslova Lavrova, pa najavu Putina, pa onda ove njihove portparolke, pa ambasadora koliko puta koji je rekao nikada Srbija neće trpeti energetsku nebezbednost, mi ćemo pomoći i tako dalje. A mi sada otprilike čekamo, dakle, šta će da se desi, jer ruska strana se ipak ne dogovara u potpunosti sa MOL-om. Juče sam slušala predsjednika kada je bio u Gruziji, kada je govorio o tome i kada je rekao da neke stvari nisu dogovorene. Dakle, sve to tu stoji. Ali rekao je na jedan čudan način, to mi se nekako uklapa i sa vašim početkom. Dakle, da li možemo da ponudimo Rusima ili OFAC-u i da time stoji? To je pod jedan. Pod dva, ministarka se tu ogradila i rekla naš posao je završen. Nikada nije završen posao ministarke energetike dok Srbija ne bude imala bezbednu, dakle, energetsku bezbednost. Dakle, to je priča ako je MOL. Ali može da se desi i neka druga situacija s kojom mora da se računa. Ali Ruska federacija je rekla saopštenjem od pre 2 nedelje da oni samo sa MOL-om pregovaraju. Čak su i oni zatražili ovo produženje prethodno transakcije Rusiji. Administracijom. Zašto bi se počinjelo bilo šta novo ukoliko se bar ovaj jedan deo ne završi koji je vezan za naftnu industriju Srbije? Dakle, najlepše i najlakše bi bilo da Srbija zaista postane vlasnica ruskog dela u naftnoj industriji Srbije. To je nešto što ja mislim da svaki građanin u ovoj državi želi. Ako je na bilo koji način to moguće, a ja znam da je srpska strana od samog početka nudila ruskoj strani da kupi taj deo, ali evo kako vreme prolazi pa se ovo ne rešava, ali da ponovimo koliko god puta treba, možda bi to bio neki način da rešavamo ovo pitanje. Licenca jedna je vezana za pregovore sa MOL-om, druga licenca je vezana za rad rafinerije, suštinski, operativna licenca. Dakle, za nas je najvažnija ova operativna licenca, ukoliko bi došlo da krenemo od najgoreg. Dakle, od toga da... To je ovaj dovoz JANAF-om nafte do... Tako je, tog trenutka JANAF prestaje sa isporukom sirove nafte. Što smo nabavili? Nabavili smo i mi prerađujemo to što imamo u skladištima sirove nafte sa nadom da se ta priča, dakle, dalje se dešavaju, pati sve vreme. Dakle, u biznisu i ekonomiji, dakle, to su poruke koje se šalju nekim drugim investitorima. I to je nešto što prosto s te strane takođe nije dobro. Drugo, onog trenutka kada su najavljene sankcije prošle godine u januaru, kada je rečeno biće sankcije, tog trenutka nisi izgubio, dakle, jedan deo svojih dobavljača i izgubio je čak na vrednosti akcija. Znači, kompanija sve vreme suštinski pati i njoj treba čisto stanje. Dakle, kogod to bio. Dakle, njoj treba čisto stanje da zna ko je vlasnik, ko nije vlasnik, da bi ona dalje mogla da nastavi da funkcioniše. Jer mi znamo da je tamo negdje... Da, mi trenutno imamo najmoderniju rafineriju na jugoistoku Evrope, ali ona za 5 godina neće više biti najmodernija. Dakle, ona za 5 godina mora da pretrpi novu modernizaciju. Znači da mi moramo da vodimo računa o strateškim odlukama. Da, ali pre toga, to je sve lepo kad dođe na sto, ali ajmo pre toga. Dakle, ako se pravi dogovor između MOL-a i Srbije, to mora da se nađe u tom sporazumu. Dakle, a ne samo da će da radi rafinerije i ne samo da ćemo imati 5%, nego kako izgleda investicioni program u narednih 10 godina i kako izgleda socijalni program. Sve to mora da se uradi... To je normalno, to je uvek u svakom sporazumu kada se preuzima, kada se vrše promene vlasništva, to je nešto što mora da nađe svoje mesto u takvoj vrsti ugovora s kako god ga zvali. Dobro. Iščekujući, evo, dok traje ovaj razgovor, mada imamo, kako da kažem, taj prozor jer američkog vremena i